Epa, ćao svima ljudi, danas je veliki dan. Kao što vidite, uputili smo se ka manastiru Ostrog, da se verovali ili ne, ja krstim. I kao što vidite, evo su moja mama i moja baba, koje su se pojavile na današnji dan, a ja nisam znala da će one doći, pošto svi znate da je manastir Ostrog u Crnoj Gori. Ovde se ja pozdravljam sa svima i tek sam ih onda ugledala i ovde već vidite moju reakciju. Prosto nisam mogla da se suzdržim, a da ne zaplačem, jer nisam mogla da verujem da su došle, a one su mi samo rekle: da li si stvarno mislila da ćemo te ostaviti samu na današnji dan i da mi ne doživimo ono sve to? Stvarno mi je bilo mnogo drago, neverovatan trenutak. Zatim sam vam ovde ostavila nekoliko snimaka sa samog krštenja. Nisam htjela baš mnogo da stavljam, ali pop mi je rekao, ma slobodno snimaj sve kao za uspomenu, i stvarno je to jedna velika uspomena. Evo ovde ostavljam i vama. Ovde kada sam pokosila kosu, toliko mi je bilo hladno, odmah sam se navukla jer je gore duvao veter, ali stvarno je sve bilo magično. E, ovde ovaj trenutak kada mi pop isekao malo više kose nego što bi trebalo, i evo je moja faca, i stvarno mi je bilo presmešno, ali neka smo mi svi živi i zdravi. Zatim smo posetili upravo manastir i stvarno je neverovatan, to je takva svetinja i stvarno mi je čast što sam uopšte se ovde krstila, što sam uopšte ovde bila. I evo ga, bacili smo balon gde piše srećno krštenje u nebo, pa neka mi je sa srećom. Ćao ljudi!